lets me see what spring is like on Jupiter and Mars. Ciao Stefane, kako se osjećaš? Sjajno, ovo je nekako i ambijent i vrsta muzike koja zaista volim, tako da bilo mi je zadovoljstvo kad su me pozvali i pitali da li želim da se priključim njihovom malom timu i prosto, eto, upriličimo ovo večer kako treba. Reci mi, da li si večeras samo nastupao kao pevač ili si malo i fotografisao za svoju dušu? Nisam fotografisao, nažalost, pošto nemam 100 ruke, imam 2, tako da mikrofon se drža sve vreme, ali u suštini ovaj večeras sam zadužen za dobru zabavu i za muziku i ja se nadam da, eto, sve proteklo kako treba. In other words, please be true. Da li to znači da fotografski aparat ostavljaš po strani za ubuduće ili ne? Ne, nikako. Ja sam rekao i vezano za samu emisiju i takmičenja i za sve što bude radio u budućnosti. Prosto fotografije, grafički dizajn i moja profesija je nešto za što sam se ja školovao i od čega neću nikada odustati, ali prosto mislim da je ovo odlična prilika da se dokažem i u muzičkom svetlu i da uradim nešto novo. Trenutno preslušavam demo snimke koje mi šalju i radim zaista baš aktivno na novom singlu i na spotu i bit će svašta nešto interesantno u skorije vreme. Večeras smo imali prilike uglavnom da vidimo neke elegantnije frizure, da li su to bile punđije, polupuštena kosa ili neke onako ženstvene lokne. Uglavnom je to bilo elegantno i ženstveno. Da li to znači da si ti u nekoj toj trenutnoj fazi inspiracije ženstvenosti i da li je to neki trend koji će biti ove sezone aktuelan? Ja nikad ne pravim svoje revije frizura kao nešto što će biti aktuelno. Šta više, ja upravo radim nešto što je bilo aktuelno. A kao i moda, frizure se uvijek vraćaju nazad. Znači, vraćaju nam se 20, 30, 50, 70, koje godine iz godine. Nalazimo se u backstage-u u restoranu Grand Maestro. Upravo je završena revija Ane Vasiljević i Tijane Žunić. Zdravo, Ana. Kako si zadovoljna? Kako je protekla revija? Pa super, ovo je zapravo Zokijeva ideja. Mi smo se samo Tijane i ja pridružile, pošto smo i ovako privatno prijatelji i sarađujemo već dugo, tako da super, simpatično. Onako, prikazali smo neki presek nečega što radimo. Sjajno, utisci su fantastični, to mogu da prenesem jer smo bili u publici. Reci mi, tvoji modeli, da li mogu negde da se pronađu u Beogradu za sve zainteresovane koji žele da nešto pazare? Da, ja sam dugo godina bila u dresingu i upravo sam se prebacila u supermarket, concept store, tako da sam tu. I sa Tijanom imamo mali showroom na Dorćolu, nas dve, tako da to će se negde razvijeti. I u inostranstvu, tako da ja sam sad krenula tim nekim putem, ali da, trenutno u supermarketu.